dobar dan ili dobroveče ili dobro jutro, sve jedno, kako god vam kažem, dobro je što ste vi u vašem gradu i dobro je što ste došli bez knjiga. Kad god ste dolazili u ovu našu emisiju, donosili ste svoje knjige. Sad nema ni knjiga, ni novina, ničeg, da o čemu bismo mogli da razgovaramo. Da, zato može da bude univerzalna tema. Univerzalna, Da, tema. ali ono sa knjigama kad dođemo, onda se koncentrišemo na nešto, pa da, ja trenutno napisao sam novu knjigu, zove se Ratove nije moguće dobiti i ljudi jedva čekaju da vide tu knjigu. Intrigantan je i naslov. Pa zato što sam pisao baš o tome kako su ljudi ratoborni i zašto moraju da ratuju. Ljudi ne vole ni da čuju rat, tu reč, ali neprestano ratuju. A vi tvrdite da ga je nemoguće dobiti. Da, ne, zato kad bi ljudi shvatili da je nemoguće dobiti rat, onda ne bi ulazili u ono što je nemoguće. Znači, prosto je to nešto što je prokletstvo ljudskog roda i o tome sam pisao zašto ljudi ratuju, zašto je ovo planeta rata. Planeta rata, i to je interesantno. Imam pravo na to, pa ne, ona je planeta mržnje, planeta laži i u konačnom je planeta rata, jer iz te laži i mržnje proističe takav ishod, rat. Pa dobro, ali što kažete, rat je najzastupljeniji na ovoj planeti. I rat ili turizam, ne znam šta je. Šta je između? Život neki. Pa naš život se svodi na rat. I on se svodi na nesaglasja među ljudima. Znači, počinje od toga da je teško da se usaglasimo u stavovima, a ne možemo se usaglasiti zašto imamo različite informacije. Dakle, ne postoji dva čoveka na ovoj planeti koji raspolažu sa istim informacijama. I odatle počinje sve nedaće ljudskog roda, odatle potiče to da ako ne možete da se sporazumete sa nekim, onda dolazite do nekakvih verbalnih sukoba za početak, a onda na kraju na sve veće sukobe i konačno u rat. Dakle, da ratuju ljudi, čak može se slobodno reći da između dve osobe može da bude rata, kamoli između dve države. To ste me sad na neki način isprovocirali. Sad se donosi zakon, čitam svakodnevno u novinama, da ne smete dete da piplete, da tučete, da mu kažete neku pogrdnu reč, šta ja znam, deca su zaštićena. A što se ne donese neki univerzalni zakon, pa kaže, ne sme da bude rat? Da, mislim, ima to, sve to ima smisla. Dakle, nikad ne možete da kažete nešto protiv takvog jednog zakona, zato što u suštini kad pitate čoveka da li treba da tuče bilo koga, on će reći da ne treba ni životinju, ni biljku, a kamoli dete. Ali negde ima to veliko ali. Šta kad nismo mi vaspitani, šta kao nevaspitani radimo sa decom, jer mi već decenijama ili možda i duže nismo vaspitani i samim tim ne vaspitavamo decu tako da ih ne bi morali da preduzimamo krajnje mere. To se zove krajnja mera, kao što je recimo agresija na neku državu krajnja mera. Dakle, ako uspete da je pridobijete na neki drugi način, onda je nećete tući, nećete je bombardovati, ali bombardujete tek onda kada niste uspeli u onim prethodnim merama. Što znači ovde taj zakon treba da zaštiti decu od nasilnika, ali ne i da zaštiti decu od vaspitanja. Što je najgore, kaže, od roditelja mora da ih štiti. Jer roditelji su ti agresori najbliži tu, jer tako. Ima neka vrsta zaštite koja je pravno sankcionisana. Vi zapravo decu imate pravo da vaspitate do 18. godine.